тега, поче пали да се дере. Чуе се, брат, подробно куќи се чуе, бе. Женски помотник. Па ја мислим да е ово едно на бело, бе. Чуе? Оста се да узе во изјава. Уже угорало се Раде, буче е растурено. Ние е растурено, не бе. Умирување. Умирување. Ти погледали кажу да ја сгибаеш, ка нема. Мери го, шинки дошло. Ха? О, сна. Кој? Абре, но ми кате. Не, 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 бре. Ал кажу нема. Не, не, толку е зрачи. Ми кате, не, не. Ви сте да кажа за дружини се. Не, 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 Као оно са, ние други се травили, че Бога е на крај сите ги бати ги бати. Па као хајде кај са? Сина. И на задњу да купа. Тој купиш на задњу да го не купа. Ко се? Сите помо. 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 Сите Те ти е картон, коњу један! Имаш картон! Ај мунчино једна! Ja ga sad vratim.
Thank you.
odmah izvedi. Poljubi ga.
pojel se još. Šta promenio, ti mu čim doktora, nema ga nešto. Ludo da promene nešto. Pa onaj, negdje smo u Belonu, ne znam kriju nešto. Evo onaj doktor u Belonu. I od se dena dole, pa nema ga nešto, ludo da ga nema nešto. Ovdje je trudio veliku stanu knjigu. Najne. Ne, ono je belo, ne mislim da je. On je dokazio čovjek. Ja ne vidio nešto da je. Vidio je sad. Jeste. Da, u crno. Ne brendo ga i oca gde prekrstio ruke dole na reklamu. Pavle! Zove te majmune! Šta je sad? Primetilo nešto devojke. Primetilo nešto devojke. Bravo pomoću, bravo pomoću! Bravo pomoću! Sad svakom požuti daš na klub. Bravo kad ona je više. Ministro!
skače i mnogo ima ga svuda. Da se startuje na njim. Gledaj, je sve bolje, da ovo karton sad. Sad ga uče za ruku, bre. Sad ne dava karton. Sada je ono gade, da ovo se kasno. Eno ga bi jeli. Prešao da se svađa. Loše mu dade, loše mu dade. Ne, nemo se. Oni padaju gdje. A vidi gužu, oni padaju. Fabrika ne stavlja. Evo ga je čupao. Sakaj ga vađe u ovu vode. Zato što se ne odopira. Koji stigne ti je ga sada? Šta ti je bre? Šta samo kukaš bre?
A gotovo počne sudije i prolaze ne vide, da oni samo sudaju i ja uču. Ali se opet treba postiraći.
Ne da pre stiglo, ne da pre stiglo bre. Sad će ga sobori. Ne sme zato što ima žuti. Žuti da će ga se provocirati da dobije oni grace. Ti uzmem potvore. Znamo, on ima sve predispozicije druge žuti. Ako nastavimo. Ali pogledaj, vi to svuda ima se sve predispozicije. I u odbrane na meni. Ko je? Ko je? Samo se bunim, samo tražim. Pa samo je dobro. Da je Duško, ti ideš? Neću vam na periferiju da se bunim. Nije za njega strah. Za njega je super. Bueno, voy a ir a la
Srđane, slobodno, neće se kad... Ime znate dume! Neće se penjeti u sam zemlji. Nema, gore nema krvi. Nikad se bih kvali. Nema mi ni ništa. Nema mi učilo gde da gledam. Karton! Давай, давай, давай.
Ajmo Bačko, ajmo Bačko. Thank you.
Ovo je kod resor. Idi, idi. Šuti! Ruka! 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 Dobre, si ti čoro mi dali! I ovaj rukom igra. Gde šta radi ovaj majmun crveni? Duga na penal. Po popeću uvijek i razdima drugo. Ovo je siska. Pa gde ćeš bre kiki rezu da skočiš bre? Ti si na vreme mi dalo ovo. Ajme, inače teško. Teško. Nema šansa. Ništa. No i ovo nije bilo. Da, ali to je to. Ma nije bre, ono će sad polu vreme. Popa i nije. Pa će probuđa na pravi. Ama 11. Neće. 11. Ne, pisaš. To. Ne, 10. 10. 10. Daj mu karton, bre, šta je pametan? Šuti! Daj mu karton tamo. Ja i na njuse sad, Bog zna, ne oslanjam, ne znam koliko, ali je tu je. Nemam hrabrosti, pođem i nemam hrabrosti. Ali ovoga zamenio, jes? A ušao koji mi je trenut? Pa, ovo su koji trenut. Ovaj sam ovo tu maska. Opa mi trener i predsjednik. On vedri oblač. Opa i vedri oblač. Ma, će uđe, 60 minut na gora. Ma jedno godinke. Je lušao? Ja mislim da je nekako lušao. To bilo 18. Lušao, da, ne to ovo. Gde je? A, jedno ga samo, jes. Pa umesto da treba. Pa da. Ali jes. Pa ne može, znaš kako.
nema se on snagu da više da se uvijek. Ote ti vlada da uđe i... vlada kad ulezne, onda je... Vlada može da uđe ako bude 2-0, pa da malo... Da drži lopu. Na dobro gubiše. To je iz radnih Surdovića. Na zvezdu da ovo... Prošle godine na zvezdu da ne vole. Pa je dobro. Da li prvi je? Ne, ne, to naša devetka došla, a ovo njihova devetka. A njihova? U njihova devetka opasna. Zadnji minutu prvo, prvi minutu drugo i... Zapel se kao volu. Kako li uči djecu bude igraju? Kad ono ako radi. Pa nam ono ima ovu polu futbala. Ja sam uči jedan moj kvarić na što. Luka naš je trener. Ajde, Kavani, još jedan, ajde!
sprema majku, moj ben. Ma, peš da prska. Neće vas biti. Neka pokazao si šest nožne, majmu node! Duna vodi protiv Dubeca. Je vaga. U Lesko. On ima Valjevo. A u ova. On ima Valjevo vreme. Pa on ima sad. No Valjevo u prvo kolo su mnogo. No ide. Saša, ovaj simulira. Ovaj simulira. Krade minuti. Pa trebalo bi. Ja mislim da Saša simulira. Ne znam. Jota, sad će banjička voda. I banjska voda. A, on svaki četvrtak Jota, kad te ljuba zel. Sed, voda, sed. Ima jedni leči i od baranica od voda. Ima dva, tri izvora krije. Ja pijem prolom vodu. Bravo, majstore! Ovo je da odneseš i gol me neko razbrežu. 16, ovo je u pitu. Na kredet ima čini. Uf, Bože, ne znaje kako u njepi, ovo je za gotovo. Ja ću nazad da jemu ti zopet. Sad se treba pomiđa ponovno. Bravo. Ma na krivo bre, na krivo davaj. Evo, ovaj Bravo majstore! Bravo majstore! A vi ostali ništa te Ne, oni u godinu se ne mogu veriti. Krave fuzi i se kupuju će. Gde će da se fuzi? A gde će igraju? Ovo je to boli. Nego glavu ja će da drugo vre. Oni se po češe valjaju. Pa češe da padaju. Ne ide nam do osjeća. Ali oni će kupeti. Ovijani, gledaj onaj. Onaj njih malo prezakova. Bravo. Dobro. Bilo ne izliči ništa radi. Žuti opet. Da, žuti je opet. Ono je malo je tu ne lepo.
Baća, baća! Zadnji desetinu minuta. Ovaj žutiv je opasan. Ovoj me lesnik i mora da je. Gleda. Pasi travu, mali, ne sekiraj se. Malo te zagoni. Ma on zagoni zasluži. Odmori, odmori! Isti frizer bio. Gdje sam na levu stranu? Pa će pogrešio. Bravo, bravo! Čuli ovaj mišljel. Reši se i to. Ovaj vem ga mnogo centra. Četiri što je bilo veselo. Za četiri, četiri. Čekaj, Vučin i prej stadion dobro me toliko pa, jebem li ga kvoda kadim, to neka politika veselo. Oni su zaduženi u Bogu i svi. Klub. Kao klub. Toplice koji su ne sprema da uđe. Ne šinki. To i meni pomoći. To! Gazi, gazi, gazi! Vrati! Na lusra se malo na nas. Prazan go, evo ga, golna na pređe. Sve, koće, mu kurac, ta se. Znači, ja demo drevito. Idemo to sve si brotva, dolazi do... Šta rekim, do Borac. A, Borac. Lado, ali gdje ti učin tu za jedan? Ti još, 1-0. Pa idemo u Leskovac. Pa idemo u Leskovac. A prečko? Evo golo tim. Ovde? Je baš jedan u gošću. To je u septembru. To je toplica nekako. Prva liga Srbije. Prva liga isto. Šinki. Isto će zapad, Beograd i Bora. Evo uđe. Zagnjanjivam se to.
A ne zna Hajduk Veljko da je šao. Hajduk Veljko spao. Aj, spao. On u zonu. Mi puštimo ovdje da pobede i Paj spao. Hajduk Veljko u zonu. Dunav štiri. Dunav Prahovo. Prahovo. Nisam sad. Skladovo kako zove. Đerdapal, oni isto igraju sa tim Trgovištem. A to dovedu nešto na polosu. A ono u gorinu kablo ispasnišu. U prvi ide, a posle poniče po desu. A mi smo sili da uđeš. Verovatno bez merenja vremena. Da. Uj! Dobro, dobro. Malo bolje. Sad je vladom zonu upadla i lubnica. Gde? A u dole. To je jako. Niko Višnici spala i Piretjanci. Da, lako nekako. Lako, zvezde i Piretjanci. Sviraj bre, majmune! Sviraj! A sad sviraš! Usta te jebe! Ovaj zajevam trojkavo. E, tati je ovaj! Pasi malo, pasi malo! Nema snagu. Pomori ga, bačko. Ovog treba dva igrača da čuvaju. Evo gledaj. Offside. Srećan. Zaneo se, zaneo se. Ovog dvojica treba da čuvaju. Zaneo se. Ga vidjeli kakav je. Uz njeg igrača. Ovo još odmah. Evo ti faule, bre, evo! Je polina, nešto je gotovo. Šestnaestice šimke. Da, da, što uđešat. Ali pogledaj korak. Isti kao šimke. Ovaj su šestnaestice. To pati, naravno. Crni. A bre, ovaj vode bre. Nećeš više. Vode bre. Ujemo te bre. Ujemo te bre. Ujemo te bre. Ujemo te bre.
desno i levo. To vi sad ovde sedmica, nam ovaj trojka da. Dođe ovde. To se u futbolu danas blizina traži. Bukari, to zove u Zvezdu, Bukari. Bukari, Bukari, redom Bukari. A pa to je, to je sina, to je sinke. A ovaj, ovaj je sam... Ona nije na ovom, ništa ne ovaj. Kad izgubilo, nego sreća što ih nema dole dovoljno. Nema ih dovoljno, inače. Hajde! Hajde! Jedan ti kreći. A on gleda. Da. Malo je pa levo. Da. Nema koji gdje jaj. Koga ne da vuče stavlja? Golman da je on. A novi zajebani vre. Zajebani. Gdje će vlada? Gledaj ga ovaj sam. Dobro je, dobro je, ovo mu je najgore. Pa gle, koliko ide, koliko ide. Jao, Vlado, on ti kad ga pogledaš, vidi se da mu više ne reći. Imaš ko sad? Pa istina rada ti ne izrezno, da nam poželi od njega do futbalera nego on. Vidi se, gotovo. Somačina, on znali, badala.
Po prvi put manjuval pa počinjao. Da, da. A na sreća samo što ga ovaj zdrav stava malo mu krije stomak, ovaj popreko. Belovo, belovo, ne, ne vidi se baš, znaš. Nema, ovo mene može. Ovo mene može. Ovo mene može. Ovo mene se ne može. Ovo mene se ne može. Ovo mene se ne može. Ovo mene vraća meno nek strav. I onaj tamo dobro. I ovaj belija što ulezi. Pa odmaram još. Onda je u, još u vodi. Tedi bre na gore izlazi tamo si te lopu. Sedmica sam mica. Nikola sam mica. Luka Katinska. Ama oni može zjevati. Ne, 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 ne,
Zajebamo. Dve izmene. Ovo je naš? A iza je crnja gotovo. Umorio se. Kao rigar, kao rigar. Ali Viliš, Viliš ga naši. Viliš kao što je pretrčao. Ja samo gledam možda, samo ga to više. Redom ću ga bili koje bi pozdravio. Znaju opasnost odakle pozdravio. Ali nema snagu drugu. Ne, dobar igrač, ali i bez obraza. Oni ga za to i bio. I da ga pritisati. Da. Ne, ovaj, ovaj ode. Ne, ovaj prvo. Beži na dobre! Bravo! Bravo! Nema kome! Te, pa nema kome! Odmah kad on da upada u prazan prostor. Ovaj si opet ono. Ima vlada da ima 37 godina. Ne znam kovo ima. 81. 82. 42. Popa ima to. 108 ima nula. Popa ima to. Ne bi bilo samo to. Ima to bi mi bilo. Gledaj, on samo ovdje. Ovdje je najkukusa te še zari gotovo. Bilo bi me sramoća. Majke mi. Da ima bolje djeca. A ima sigurno. Ajme! Ajde, ajde, ajde! Udari ga, ajde! Tako je. Evo, još 15 minuta. Sad nema su gdje zelite. To 7.15. Ajde, sudija malo otiti i pokazi se. Da ni ne razumije. Ajde, dvoji, evo ga! Dajmo karton što se buni! Ole go, ej, ej, vrati loptu, bre! Ko uđe već da go je bol, je bol. Ej, što je rozo, kako se gleda? A Robert rekao, Vale, brzo se digli da te. Te se devojče meni. Morala je da mače da pauze. Gazišaju. Gazišaju jaše. Gazišaju. Centar žuti prijet. Pa velika verovatnoća. Odavde, ovo tu se čiš vlada kad skoče. Ostal centar žuti. A, vlada te skoče. Dobro sve, zavisi koliko će onda produžiti. Pa nije bilo ništa. Evo ga. Ujo! Malo jovo. Malo je ovo. Korna, korna, evo ima, go, evo ima go. Centar. Ne, pa može, više, ne, može, više ne, ne može, ne može. Halo! Ne može vidio nije. Evo ovaj. Evo ovaj bali. Evo ovaj. Evo ovaj. Neki, gledaj, svi odruše na pet. Ako im detelju pobogni, ako trojka na pijet, ne vodim kiču. Da. Upa sam ovaj. Da, da. Uz njega. Loš je, da, ne.
Moramo i trojica ovdje, mora da budu bar četiri da budu. Sve oko ovog toga. Sad će kontra. Nema ovaj ga nosi. Nazad, ovaj prazan. No, za jedan. Koji je ovaj broj? 7, 3. Niko ne, sam. Kada se nam od njega piše je jedničku materinu. Ovaj će pogine, samo ga zaripuju. Da. Dve izgubimo prve. Pa da, od jedinstva ovdje 3-2 i od prvi broj. I posle se prvi. Da. Evo ga ovo. Daj bre na ovo. Evo ga odlično. Daj na bađu, bre. Dobre, odlično. Ujo ga! Jebe ti, volki, promašaj. Ovo, balte, balte, balte. Što ne pratiš, bre, Vlado, bre? Kad bi on mogu, je. Koji ga djavol stavljali? Ono ga pa oće, oće ga. Ali ne bre. Šutiraj, bre. Nema stane. Nema stane. To, to. Sada se doba. Meni je Vlado, bre, gotov. U druga, u prvo. Vidiš te radi, ne sudet! Da, da. Gledaj ga, sad ću vam projekat. Napred, napred. Eko! Mamu ti jebem sa tijem. Lako, Lado. Šta se buni u volku? Šut, jebe! Ljubi onog čoveka. Centriraj. Centriraj. Evo, sad će vam, sad će vam. Dobro, dobro.
Lele, brzo, kutko, karton, sad će karton. Kao metak, kao metak, majko mi. Ovo ga ne može brzo da se odgovorili. Gde se bliži i opet. Da. Sad pobeže dole. Pa pobeže dole, promeniše strane. Gde se je kraj. Lele, lele.
Ljuti, ljuti, ljuti.